Ćao, ja sam Beba. Teodora Protić. Pa, brate, to je... Beba. Nekad nešto odvali, ali matori leto je kod dede sa kozom. Ništa se nisi promenila. Eto što ljudi misle o meni. Nije ni čudo što sam umislila da bi trebalo da se menja. Ćao, Viktorija. Hanja i Tika su kao najbolje drugarice uvek tu za mene. Samo kad svaka ne bi vukla na svoju stranu. Evo, Tika ima kao Facebook dečka. Da, da, Anja prosto ne zna kako da se smuo sa tom odbojkašku reprezentacijom od jedna. Ne znam, beba, moraš da se nađeš negde sa njim na miru. Ili da izađete negde zajedno, neka žurka. Ove dve, ko neke veštice, svaki put upadnu. E, vidi, meni je ovo stvarno teško da priznam, ali ono, kao... Dečko izgleda nije ravnodušan. Devojke, nije lepo šaputati u društvu. E, čoravi, ajde čuti! Eto, vidiš, mislim, čuješ, nepravda. Bebo, moraš da čitaš. Izvoli. Bacimo se na garderobu. Vidiš, to prvo pada u oči. Ajde sam. Išao si svakodnevno u biblioteku, po 10 sati si provodio tamo. Položit ćeš, mili. Ma znam. I Boki mi kaže da ću da položim, nego ja više ne pucam na šestice i na te sitnice. Ja hoću 8, ja hoću 9, ja imam ambiciju. Molimo. Kako volim što si opet onaj stari. Ambiciozni. Pametni. Samouveren. Nastavi, nastavi. Prekinut ću te kad se ne budem slagao. Samo ti kažem jednu stvar. Sada daleko bolje izgledaš nego onim studentskim danima. Ma nemoj. Znaš ti kakav sam ja frajer bio ovdje. Zato ti je kažem da sad bolje izgledam. Sem razrednog koji nas uvek podržava. Izbegavajte rizična ponašanja. Radite na sebi. Ostali profesori nisu baš puni razumevanja. Poštuj bre, instituciju. Ne hoćete svi da dobijete ukore? Samo na nerad mislite. Lepo vidite samo na televiziji, ja tramu u rizli. A biologičarka Miljana samo misli na Arsića. Ovo je tako tačno. Ne znam, Marko, možda je pametnije da se ne mešate. Deza će onako potrošiti pare na nešto drugo, a vi rizikujete da ostanete bez posla. Stvarno, da nisam lično čula, ne bih verovala da direktorka može da vam preti. Znate što je najgore od svega? Što ona misli da ću ja popustiti? A vi nećete? Naravno da neću. Marko, nemojte da rizikujete. Šta ćemo ja, mislim, mi, deca, ja, kolektiv, ako vas premeste? Ja se vama divim. Samo ona se loži na njega, on ju kuvira onako muški. Tata i mama su super. Samo nekad previše brinu. Mama jer ima puno posla, a tata jer nema posao. A kad im se pridruži i teča... Htela sam da vas pitam da li mogu da dobijem samo 100 dinara. Da ne može, bebo. Ti si pod kaznom još uvek. To što si išla na ekskurziju, to je bio izuzetak. To je bila pauza od kazne. Jeste, upravo je tata. Uostalom, šta će ti tih 100 dinara? Pa mislila sam ako mogu da svratim u kafić posle škole. Ako sam rekla kazna, onda je kazna u pitanju. Slušaj, evo ti 100 dinara. I evo ti još 50 dinara. Mama. Ali da se vratiš do ručka. Tata ne može danas više ni o čemu da razmišlja osim o ispitu i o svojoj pojavi. Ajde. Ne treba mene da ljubiš. Ajde. Tata, drži se. Ajde. Šta radiš to, momčilu? Autoritet mi rušiš. Ma ne, pa to je samo danas, bre, zbog ispita. Za sreću. Ujebi. I te? Wow, čika, momo. Vi tako dobro izgledate danas. Ta. I vidite, ljubice. Viđenja.
Čika, momo! Pa, dozvolite mi da dokumentujem ovaj istorijski trenutak. Ma dosta je bilo, Hristina. Ajde, zakasnit ćeš. Ajde, požuri. Hoćeš ti sa mnom autobusom ili ćeš sa njima u školu? Ma idemo zajedno, nego moraš ti da platiš karte. Ja ne više ni žutu banku. Nećeš valjda tako da ideš? Si baš često počela da izlaziš. Pazi da te se to ne odrazi na ocenu. Pa, klinci i šljokavi sa 12, sa 13 se leče, a sa 14 ko živ, ko mrtav. Nemaš pa me da živiš. Dok si pod mojim krovom, ima i da budeš ko u zatvoru. Momčilo. Muka mi je više od vaših ispitivanja i od vaše kontrole. Zašto mi ne verujete? Beba? Nisam beba. Imam 16 godina. Dok sam se ja borila da me tretiraju kao odraslu osobu, Zeka bi voleo da je još malo mogao da ostane dete. Ali to pored bolesne majke i neodgovornog starijeg brata nije bilo moguće. Na kapi stoji, u prozore gleda, obrazi upali, a kosa joj seda. Pa oproštaj traži. O, Zdravko, vas smo raspevali danas, a? Si počeo da zaudaraš na ovog kako Milkan. A ovo kako me nervira onaj Milkan, brate. Kreten jedan izbegla, sišao mi s neke planine ovde pa došao u Beograd. Majmun jedan. Si zvali koliko zaudara na one kobaje? Znači, svaki put kad prođem pored njega, tačno poprimim onaj miris, pa ono, posle ne možeš da priđeš ribi uopšte. Priđeš, ne možeš, smrdiš, brate. Ovo gde ste, on cipiš ja, da? Gde si? Zdravko! Araki, Pritino, Vajlija! Sad ćemo da vidimo ko je sišao s planine, hm? A oproštaj traži, u pogrešno vreme, umrla je ona, umrla za mene. Kolega, ja se izvinjam, mala korekcija, mislim da je umrla zbog mene, a ne za mene, ali sve jedno ide modulacija. Izvinjam se, Rakiću! Vraća se za minut. Bre, pa imam neopravdane, znaš koliko čo... Teki? Pa tiket mi je odneo Kevinu lovu za račune, ej bre, spasio si mi život. Ću biti mega prebijen ako ne budete svirali, čoveče. Dosta mi je, bre, dosta mi je. Ne mogu više sve ja ovde da radim. Bre, uzmi malo, duplo si stariji čovek. Dobar dan. Ćao svima. A onda je u moj život ušao Alex. Aleksa Vuković, faca, lovator. Ćale u Švajcarskoj. Ma ne mogu ceo dan ko neki ljak sa u jedno tisto i odeći. Falio. Mislim, realno nije neka kinta, ali ovi... Mislim, bit ćeš bolji sad da nađeš od ovoga. Koliko to je nuž? Dva soma euro, tako nešto. Ne znam, Ćale je finansirao, tako da, ono... Može mi se jednostavno, zašto da ne? Aj mi uzmeš neke kopačke kad odeš bio u Švajcarskoj. Kope, a? Ko si da ti ja uzimam? On. A da. Nego, jel ti pričaš švajcarski? Kakav švajcarski konju, tamo se ne priča švajcarski. A dobro, otko znam. Ne postoji švajcarski. Imaš tamo nemački i tamo priča još, čini mi se, francuski. Sa dva jezika. Konju je glupi. A dobro, šta? Ti si onaj pravi futbaler. A nisam, nemoj tako. Onaj futbaler koji samo vidi pravo, ko konj, ko konj. Nemoj tako. Konju. Je li moguće da je tako lepa devojka nema dečka? Nisam se obazirala na upozorenje. Pravila postoje. Kad se dvoje vole, mama ti je rekla, ne daj prve noći. I viš da je dečko obole od poligamije? Nije onaj nafenirani kreten. No. Dečko je teški folirant. Ubrzo, nisam mogla da prepoznam samu sebe. A nisu ni drugi. Onda nemate mozga. Dobro. Šta je dobro? Da ti si alkoholižan. Ajde, dobra fora skroz, bro. Šta hoćete da vam upišem? Ajde brzo. To, care! Da su bratovi opet zajedno, a? Šta ćeš sad? Nemam pojma, bre. Ali moram neko da ih uništim. Opa, gde ste, momci? Zdravo, zdravo. Ste se smirili, a? Jasno. Mire, si opire, a? Jepet.
Idemo. Gde si je to mačko šta ima, a? Napolje bre svi odmah! Hajde! Kupio. Ovo sam kupio, cigare kupio. E, sad, dobroveče. Eto mene opet. Daj ti jednu kesu, molim vas. Ovako, treba mi sve ove čokoladice. Znači, to mi treba. Dobro, to ću. Ajde, vi stavite, molim vas. I ovaj, i ovo mi treba. I ove grickalice, sve vi to stavite. Stvari, dajte meni, ja ću to, ja ću to. Ipak, ovako. E, i to štiklirano. Samo koliko treba. Jo, ja nemam sad da vam platim. Mogu sutra. E, znači, Raša, Adžić, drugo, tri, na moj račun. Kako je komšo, a? Cveta biznis, jeli, a? I deca kupuju ove zobalice. A kako ti stojiš sa higijenom, to ti meni kaži. Jo, mi muku mučimo s ovim glodarima. Jesi ti skoro oprašivo ovo protiv pacova, a? Znaš što sam te da ti kažem? Onako po duši, mislim, ne znamo se tako dobro, ali crko mi špored, znaš. Pa imam neke nogice i repove, pa bi dono, ako može malo se raskuva, pazi, pih ti je delimo. Ja nisam od onih koji samo za sebe. Vidim, STR, bubalo, pošten si čovek, pa ću da donesem, znaš. Eto. A uzobiti i ove malo za animacije na poverenje, eto, ako može, a? Eto. Ti si lapšina, ja sam to znao i govorim ja deci, samo vi kod bubala, bubonje jedne, ajde. Teodora, šta se to događa s tobom? Da se ti ne drogiraš? Ja ovde osjećam neki alkohol, nisi u nekoj sekti. Imam dečka. A kad imaš dečka, neizbežan je razgovor o seksu. To neki manijak, to neki narkodiler, to neki makro. Šta u današnje vrijeme znači imati dečka u... u tim godinama. Zdravlje na prvom mjestu, znaš. Nepoželjna deca na drugom. Samo hoću da budeš svesna svih rizika. Ja lično mislim da si premlada da znaš šta hoćeš. A to što imaš dečka, ne znači da treba da radiš i ono što nećeš, bebo. Pa dobro, mama, ali... ako već misliš da ne znam šta hoću, kako i onda ja mogu da znam šta neću? Pa ja ne kažem da ti nisi pametna i odgovorna. Nego hoću da kažem da ako već nisi bila zaljubljena u životu, kako onda znaš da sada jesi? Vidiš, da bi dvoje ljudi bili fizički bliski, tome treba da prethodi ljubav i poverenje. A ti nemaš poverenje u mene? Ma imam. Ali tata se brine. Mađo, mađo. Svi pričaju o tome i kažu da je zdravo. Pa da, svi pričaju, a niko ne radi. Sama reč ti kaže, vođenje ljubavi. Znači, treba da bude iz ljubavi, bre. Pusti romantiku, uradi to. Kad će naša veza da pređe na neki malo više nivo? Morat ću da mu kažem da nisam spremna, pa nek šizne, baš me briga. Pa nek šizne! Šta kao, ti njemu duguješ da spavaš sa njima, on tebi ne duguje čeka. I to ti kažem, brate, sad će nam bude 4 godine. Ne znam, još treba da se iskupim za ono sa Isidorom što je bilo. Pa šta ću da kupiš? Ma nemam pojma. Pa ne znam, šta ti kažem. Neku torbu, nešto. Ja sam mislio to zla. Jocu, šta je to zla? Pa zlato, glupačo, au. Au. Ali još mogu da ugraviram Čuki i Jeca. E, to su super. Čuki i Jeca. Ćao, drugari. Ćao, drugari, evo. Što radite vi ovde? Pa mi smo se malo pre slišavali, pa smo slučajno, baš slučajno čuli da vi nešto pričate o nekom poklonu. Slučajno. Da, čuli smo da tebi, da je tebi Jeci godišnica. Vidi, svaka devojka bi poželjala da se godinu dana dobije jednu lepu knjigu. Evo, Jovan, ja smo smislili naziv. Zove se... Rečnik književnih termina. Čega? Pa književnih termina.
Kakvih? Književnih! Književnih. Šta deraš, brate? Ne, slušaj, to ti je super, e. Šta? To ti je super, je li to debelo? Jeste, tako, tako. To ti je super. Ne, pazi, to ima da čita, to će da ostane za uvek, razumiješ, to ti je... Ne, književnost, kada? Knjiga da uvijek otvara. Misliš, ne, pa pazi, to je jako važno. Književnost, sve to, to ti je super. Super, razumiješ. Dobro, ajde da idemo kraj iz biblioteke, a? Ajde, ajde. A slušaj vi, ako ste me zajebali, najebali ste, čuli? Ma šta ti je, Čukilice? Dobro, znaš šta malo, mnogo ti mene zavlačiš. Još imam materijal da zamišljam bebu i ono kretena sa šiškicama kako... Posle početnog šoka, Aleksa je osvojio i moje roditelje. Izgledalo je da više nema prepreka našoj vezi. Ali onda je njegova maska pala. Drago mi da ste... Pono, nije loša cupi. Nije Iva, ali opet onako. J-Lo tip više. Šta lupetaš ti šta kao, ako je sa Kube i... Debela je, on je kao neka J-Lo. Večer manđe sose. A ovo Viktorija je dobar lik. Mislim, riba i po, nije daska kao Lara. A i ono, Viktorija je ono kao J-Lo tip. Jedino što Viktorija ima zajedničko sa J-Lo je ono... pozamašno dupe i ciganski tenje, jel ciganski? Jeste, jeste, mislim, na to smo mislili. O, Ivo, osjećaš kako ovde smrdi nešto. Terasa. E, da mi gledaš malo dlana? I u pasulj. Kako se zove ova ciganska kuća na točkovima? Počinje na Č, a završava se na Gaj. Da zove se da je Ganč. Evo ti, za obrazovanje i za piće i za hranu i leba. E, prekriš. Pa nisam ja kriv što je Ganč, šta da je radim. Ej, da jeste i da nije, ne smeš tako da se ponašaš prema mojoj drugarici, čoveče. Baš ga pretra, mater. Baš ga. Aleksa je smatrao da Viktorija nema ista prava kao on, samo zato što je Romkinja. Pa to je diskriminacija. Onda sam malo bolje pogledala oko sebe i videla da ima još osoba u sličnoj situaciji. Sa vama beše Idonić, onaj slepi dečko, jel' tako? Stefan, da. Stefane, gde si? Ovde sam, direktorka, slep sam, ali nisam glup. Zašto Stefan ne bi mogao da ide na ekskurziju? Ja i onako svake godine otputujem bar tri puta negde napolje. Kolega, molim vas, ljudi iz agencije jednostavno ne žele nikakve probleme, ne žele da preuzmu odgovornost. Ali ja želim da preuzmem odgovornost. Vi, nemojte, molim vas, kolega, nemojte, molim vas. Dušo, jel da bi divljao? Da, noće se pretvaram u zver. A nemojte me gleda, ne vezi... Pomozite! Šta bri mene? Šta bri ti oči? Tebe ću ovako ti, jesu? Idemo, ko će bude golman? I bre, kakvi ste deo, neće oravi, on bi bio bolji od svih vas. Tu sam, profesore, tu sam. Samo nekako više volim košarku nego futbol. Čuo si me, šalimo se malo, šalamala. Da, oslepeo sam od smeha. Dobro, bre, dobro. Vreme. Je li ima neko nešto da kaže? Crko mi laptop. Jedan moj učenik se razume u kompjutere, pa bih mogao njega da pošaljem. Stvarno? Može nešto da uradi. Koji? Stefan. Koji to beše Stefan? Stefan je... Ono je Ćoravid. Jao, Arsiću, pa vi zaista verujete da ste toliko duhoviti? Direktorka očigledno nema problem da diskriminiš. Kako bi se osjećala da nju diskriminišu zato što je žensko? Kao što se desilo Anđeli. Šta? Treba golman? Pa što ne zovete? Na odmorima uvek ja igram golmana. Ti? Majke mi. Gledajte, profesore, mislim, nemojte ovog ženskog varvarina da nas blamira tamo. Ti promeni pol pa se javi. Ajde, zagrevanje, nastavi. Razredni nisu mi dali da budem golman, zato što sam žensko. E može, razumeš, ubit će moral ekipi. Kako žensko suknji golman? Pa da bi se mogu odmah svima da im odsečem. Ona mene non stop tuče. Ja ne znam šta da radim. U Valjevu, evo ovde, moram da bežim od nje, ne znam šta ću. Ne znam dok ću moći da izdržavam to. Vidi, na Rudine,
ja nisam ni za kakav nasilja. Pa nisam ni ja. Znaš, to nije u demokratskom duhu. Ma razumeš? Pa razumem, ali ona to očigledno ne shvata. Baš me sve boli. Mislim, ja kao predsednik, jel to odeljenja, ću se založiti za nacionalne manjine. Ti znaš da ja ne mogu da ti vratim. O, izvini, što ne možeš da mi vratiš? Pa zato što si žensko. A sad sam žensko, a? Ne, šta radiš tu, Anđela, bre? Jer sad ne možeš da mi vratiš što sam žensko ili što sam jača od tebe? Pa jača sam. Anđa, pa nema, jesi blesana da me udaraš u kičnu. Šuti, bre. Pa šta? Dosta, Ogi. Ne mogu te gledam više kako promašuješ. Sve ću da ti objasnim, sve sam izračunao, dođe da ti pokažem, ajde. E, nemoj ti ništa da mi pokazuješ i objašnjam, znači onda kad si me prešao za kolu i pucketave bombone, ili onda kad si mi rekao za znojnice da fudbaler treba da nosi, ajmo. Ognjene, žao mi je da te gledam, dođe da ti objasnim, stvarno neću ništa, evo, obećavam ti. Ajde, ali nemoj slučajno da si me... Sedi bre dole. Gledaj. S obzirom na kratku putanju lopte, zanimarit ćemo zemljin elipsoidni, to jest geoidni oblik. Ognjene, da li želiš da igraš za Real iz Madrida ili za FK Poljanu iz Sedlara kraj Valjeva? Ajde, ajde. Znači, zanemarit ćemo geoidni oblik i uzeti površinu iznad koje se kreće lopta kao ravnu. Udarac treba plasirati sa dovoljnim felšom da otpor vazduha i njegova viskoznost... Ćuti, Ognjene. Izazovu parabolsko kretanje lopte kroz prostor. Polazna tačka za vršenje sile treba da je, recimo, uzimajući opće... Aha. Tu. Dobro. Ogi, kad skontaš ovu formulu, možeš da šutiraš i žmurečki. Gledaj. To nije felš! Jao, pa... Izgleda da sam propustio jedan plus. Ajde, daj mi loptu još jednom da probam. Međutim, borba za jednakost polova nije bio razlog za Anđelinu borbu. Zašto neprestano tučete Nurudina Ibrahimovića? Nervira me samo kad ga pogledam, razumeš? Kao da osetim... Neko staklo u stomaku i onda ide niz kičmu i onda se setim da ga moj ćale baš i ne, a pet puta na dan pere noge, razumeš? Dođe mi da ga razvalim i tek kad ga prebijem, prestane da me golica više i... Ja mislim da se tebi taj Nune sviđa, a ne smeš da priznaš od tate i onda tučeš dečka da bi imala bar neki kontakt. Ajde, ajde, šta još znaš o Švajcarskoj, ajde reci. Sigurno tamo imaš rođake. Pa, profesorka, zašto bih ja imao rođake tamo? Ajde, bre, razmileli ste se po celoj Evropi. Pa, moji su svi u Srbiji, ja ne znam na koga mislite. Pa, mislim na ove tvoje Čilimare i Ibrahimoviću. Ja se izvinjam, profesorka, to što sada rekli upravo uopšte nije politički korektno. Ma, nemoj! Ajde ti politički korektna na kartu. Evo tebi jedinica, a dobit ćeš je, boga mi, i za polugođe, pa i za kraj godine, pa ćeš lepo da ponavljaš godinu, Kostićeva, zato što si drska, zato što si bezobrazna, nevaspitana. E, Nurudine, vidiš kakve probleme praviš, znaš? Polako, tolerancija. Diskriminišite me iz političkih razloga. Ja ću sada pozvati inspekciju. Ako ova sutra dobije pet, ja dajem otkaz. Sve si to naučila za jedan dan. Nekome za ovo treba... Godina dana. Ti si spremao onu torokušu, ne znam kako, ali spremao si je. E pa ne dam otkaz, makar me poslali u Hag. A tebe ću da zagorčam život, da zapamtiš kad si Kijači pretio inspekciju. Kao da je jedna diskriminacija rađala drugu. Ubrzo je i razredni postao njena žrtva. Samo da znate da sam upoznala neko. Kolega Arsić ni ništa pogrešio. Ja sam pogrešno procenila. Šta si ti pogrešno procenila? On je bre neki teški dajguz kad nije pao na tebe. Misli, šta moguće je, pazi. Futbol ga ne zanima, a stalno čita. Pa sad je meni sve jasno. Ajde sad što na nju ne pada. On mene nije ni pogledao.
Evo, sve onako nešto ispeglan, nešto doteran, sređen, uštirkan. Sad je sve jasno. On je gej. Gej? Pa to vidiš to... Pa šta sam tek njima u vojsci radio? A ne, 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 oni nisu ni bili u vojsci. Samo se nadam da dobre nije zarazno. Ma, brate, ja bi njega malo... Razumeš? Da ja ipak odem do apoteke. Ipak njegova privatna stvar. Adam i Eva, ne Adam i Steva. Pa to nije normalno. I znaš šta, i da jeste homoseksualac ne znači da je bolestan. A i to nije dokazano. A koja deca, nisu deca ovde biti. Digne peško. Pa šta je trebalo da uradim? Oni roditelji ostali malo ga nisu linčovali. Taman posla još i ja da uzmem da ga branim. Tačno bi rekli da mi je dečko. Gospođo, ja sam upravo dao otkaz, tako da sad možete slobodno da radite šta god hoćete. Ti treba da daš otkaz, manijače. Od prvog dana sam znala da nisi normalna. Verujte da ne bih podneo da vi mislite da sam normalna. Okolina mi je opet slala poruku da je biti drugačiji razlog za nerazumevanje, vređanje i odbacivanje. Ali šta bi bilo kada bi ljudi samo prišli bliže onima koji se po nečemu razlikuju od njih? Slobodno možeš da nastaviš da igraš sa Rašom, da se zezaš sa Zdravkom, da se vrtiš oko onog repera. Šta lupaš, nisam ni prišla reperu. A Raša, bože, pa mali Raša. A šta je tebi, šta ti meni ispituješ, čoveče, pa to su nam drugovi iz odeljenja. Drugovi? Drug pa drugo stanje. Ma šta lupaš ti, čoveče? Ja ne mogu da verujem da ti posle svih godina sumnjaš u moju ljubavi. Kao sijamski blizanci, ja nemam drugaricu. Hoćeš ti da se ja zamonašim da bi imao poverenje u mene? A mislim da bi najbolje bilo da prekinemo mukama i više od svega i da završimo više s ovim. Ma šta, jel imaš možda još primedbu neku? Šta hoćeš? Ložim te, čoveče. Ti znaš kako tebe volim? A daj, bre, pa nemoj to da mi radi! Ti, ma šta je Arsić za nju? Šta? Med i mleko. Marsić je keo. Ćale, misli zakup, Arsić je zakup. Razumem te, brate. Ti, on se jedini borio za nas kad god je trebalo. Šta protest protiv čega? Pa traži da se vratio na pede... onaj profesor Arsić. Jo, Arsiću, delete. Profesore, ovo je miran građanski protest. Hoćemo nazad profesora Arsića. Ma nemojte, molim vas, pa nemojte, kakvi novinari. Ma ja ću to da sredim. Moram da priznam da sam dirnut. Čekam vas idućeg časa da se dogovorimo u vezi sa onim pismenima. Pa ljudi, oni su zajedno. Stani, Anđela! Šta je bilo? Pa njen otac zabranio nam je da se viđa. Što ona opak? Pa zato što sam ja musliman i on ne voli muslimani. He! Vi ste opet zajedno? Pa da, mislim, ali to niko ne sme da zna. Rašo, ti kaži nešto. Možda sam ovih par meseci bio malo grublji prema tebi, ali... Osim tog kretenskog gela, ti si ono, stvarno si dobar drug. Ma, i ti si se više puta ponašao kao trener, a ne kao timski igrač. Ali dobar si, ortak. I, ajdi popiti. Vaši. Pa radiš, bre. Pa ne... mogu ja popiti, ajde. Bravo, bravo! Profesore, ušli smo u četvrti finale! Anđela odbranila tri gola! Znači, odvalili smo ih! Pa ne mogu da verujem da si mi popravio laptop, pa ti si genije, čoveče. Ko bi to rekao, ti, ej? Mislim, svako ko me poznaje. Imaš zlatne ruke. Vi ne možete da zamislite šta su mi radili u prethodnoj školi. Ja sam morala da promenim dve gimnazije. Ja tamo nikoga nisam imala, nikoga... Nikoga kao što ste vi, vi ste mi jedina podrška. Stvarno ne znam kako bih bez vas. Da sam bar imala sa nekim da sedim. A, Kubavik? Palo mi je na pamet da sebi smislim neku ulogu.
da me ponovo ne bi maltretirali i da bi mi bilo lakše. Vidi, ovde više niko neće da te dira. Evo, pa mi se u stvari svi ovde gotivi. A eto, drago mi je da nemate tih besmislenih predrasuda. Joj, oco, ne ide nam nešto ovo da budemo cool, fancy, šmensi. Ne ide, ne. Znaš šta mi se desilo? Mm. Ja izlazim iz ovog WC-a i dolazi ovaj Alex, ovaj manijak, kada kreće da me, znam ovako da me poljubi, ovako mi se ovako pribio budalana s jezikom, to da dočekamo ponoć zajedno u kupatilu koliko se zaljubi u mene budala jedno. Jo, fuj bre, zgadi mi sad sve. A tek ona Jelena, ja ne znam šta ću da radim. Što? Mala se zaljubila u mene do uši i od. Ja nemam vremena, meni je Brankica rekao da ja moram prvo diplomu, pa onda te devojke. To. Znam, Joco, znam. Ali sad pogotovo kad nemaš vremena jer idemo na put. Kakav put? Nisam ti rekla. Nabavila sam nam dve karte za sankanje sa društvom mladih matematičara iz Batajnice i šire. Jo, čovete o cicili. Pa kretenu, pote, jo, jelkica. Bre. Ako bi prišli bliže onima koji nas povređuju, videli bismo da i oni možda pate. Te ode ovdje. Neću bebu. Ne želim bebu! Neću bebu! Izbegla je jedno, on će meni da mu čistim ja hodnike. Ajde bre. Pa ono nas mara kad igramo futbol, nas isteruje stanu. Stvarno, i meni gasi svaki cigar. Znaš kako me svaki put izgleda? Pa gledaj, ajde, ajde, zapalit ćeš kol! Da li si normalno? Ne, nije valjda da živi ovdje. Pa nije, ko će ovdje da živi? Vidi, ko je šupa ono? Zato on prvi dolazi u školu. 100%. Jao, jada. Jao, Kisiću, jedva čekam da pobedim novim talentima. Jao, Soldatovićeva, nećeš ti da pobediš, nego ću ja da pobedim. Ti da pobediš? Pa ja znam šta ću da izvedem. I ja? Pazi sad. Dušojuco! Molim, kako bre Dušojuco? Nije valjda i ti Dušojuco. Ne zanima me, prva sam se setila. Ovo baš me briga, ja sam prvi rekao. Ti si prvi rekao. Aha. Pa znaš šta, ti onda izvoli pa se iz blamira, ispadni smeša, nemaš pojma. Nije tačno, ja sam sve reči na pamet naučio. Vidjet ćeš, kad pobedim daću ti pare za užinu da se još više uvojiš krmačo, jedna kao da te koncentratom kod kuće. Stoko, ne vaspitan, imam samo 3 kile viška. Nešte se vi leba najesno te glume, ja vam kažem. A znam zašto? Zašto? Što? Pa zato što se ranite nepravilno. Jedete po ovim imperialističkim menzama, da ne kažem fast foodovima. I šta radiš ti za vreme časa s tolkim knjižurnama? Pa idem čeka Milkane kod Razernog, dala mi je ova bibliotekarka. Idi. Pa idem, on me zamaja. Ajde, debela. Ajde, čuponjo, ajde. Ti mi, dečko, mogu malo skratiš te šiške, znaš. Zato i nosiš naočare. Kad ono izbio u krajini, pa kolona krenula, sedo smo Moskvića, baba, koze, ja. Ne prođe puno vremena, baba umrla za krajinom, koza za babom, a evo ja sam ti osuđen na život i rvemo se život i ja. I to ti je neki moj savjet, razumeš? Moraš da budeš muškarac. Ne daj se, Mišonjo! Gadan mačor, lajko ti ga! Jo, trčim ko bez duše! Jel vidio neko ove dve bitange, a? Zapišavali mi bre Moskvića i to po levoj štopaljki, ja ga ogrebo nisam za 40 godina. On piša bre po Moskvićima, ej! Ne kaže se tako, kaže se zasijavali urinokulture. Mnogo mi ti znaš. O kulturi, znaš? Ja sam operisala tumor pre 25 godina. Posle me ostavio i muž. Hteo decu, znaš, pa šta će mu falična žena. O, dobro veče. O, dobro večer, čika bubalo. Ne, nemojte da se plašite. Ja sam Raša. Da, dve palačinke, jedna s kremom, druga slana. Joj, zaboravio sam mobilni.
Aha, dve palačinke, to sam rekao, jedna krem, druga slana, još jedna palačinka i ovaj, taj s kačkavaljem, treća. Šta, čekaj, sad šta je rekao ovaj. E, ovaj, koja palačinka, slana, slatka? Brzo, nemam kredita, ajde. Dobro, dobro, dobro. Još jedna slatka i to sve zapakujte. Dajte mi dve ove kifle i pljeskavice. A moja drugarica Tika, neka njena konceptualna umetnost, pa sam ja fotomodel. A ove dve kifle, da ja ne uzimam ovako. Aj, zapakujte vi to. Dobroveče, Čika Bubalo. E, ja bio po cigare, samo da se javim. Šta mi fali ovako? Imam svoju profesiju, svoju kuću, svoju mačku. Ma jednom sila osovine, uvek sila osovine. Srbija. Srbija. Kad vidim ovu decu, današnju kakva su, nije mi ni žao što nisam rađala. Molim vas, ne treba! Što? A treba da završimo! Šta je bre ovo ovde, razumeš ti, a? A, čekaj, pa ne može. Pa ako se grudvate, grudvate se po nekim standardima. Ovo, razumeš ti, nije po standardu, to je pod jedan. Pod dva, hoće porazbijate glave jedni drugima. Ovi snimaju bre od ozgo, šalju posle u centrima moći. Tebe sam sa onim de, a, ti te Treboviću. Ja ovo sam... ti da mi platiš. Sovrlić, kao sova, ona noćna ptica što huče. Znatilo sam, a ti? A, pa ne. To. A ti da se tebe ču... I tebe sam vidio ja, samo da... Odavno ti... Glupača. Pa ti je palo na pamet da si izašla s njim, jer ja me brukaš po školi. Jo, zar je moguće da si ti moja ćerka? E, kakva sam ja bila na pisti. Ma i sad sam bolja od tebe. Pogledaj se na šta ličiš. Nagolila si se ko svinja. Pa ti da si trudan, Bog zna i čije bi to dete bilo. Istrošena si, devojko, bre, ne zanimaš, pa više idi nađi nekog drugog. Što se mene lično tiče, kad sam prišla bliže samoj sebi, shvatila sam koga volim. To sigurno nije bio Alex. A čekaj, onaj tip što ti se sviđa, on je iz škole. Hoćeš da ti pokažem njegovu sliku? Pa, ajde. A ne, bolje lično da se upoznate. Danas u kafiću, važi? Pa aj samo ja da se obučem i možemo da idem. Pa jesi vidio što radim bebi, a? Petlera si privodimo na gajbu. Aleksa! Zeku! Daj još da idemo do WC-a na brzaka. Kretenu jedan. Znači ja ne mogu da verujem koja si ti klinka, bre. Ako ikad više pomenem onog Aleksu Vukovića, hoću da me jedna od vas dve ubija, druga zakopa. Ali... možda je bilo kasno za Zeku i mene. Djeluješ mi malo slab na nju. Ja, ma jo, čini ti se. Mi smo samo ortaci. Šta se smuvala s nekim koji si ti svirao? Nađi nekog drugog ortaka da blejiš s njim da bi terala ovom inat. Žurim, treba se jednim snađati. E, hvala ti. E, Zeko. E, Beko, pođi na sekund. Ovej, slušaj, ajde, ostani u šanku, vraćam se za minut. Pa daj, Zeko, ali ja sam baš... Idi, ajde. Svidjet će ti se, veruj mi. Ćao. Htjeli smo samo da napišemo, Zeko, voljela bih da si moj. To sa bebom sam otpisao, to je gotovo. A? Možda i nije. Bože, kako smo deca bili. Možda je bolje što više nisu. Ponekad je dovoljno samo imati hrabrosti da priđeš bliže. Tebi sam ja kao igračka,
ti bi se samo igrala i briga te šta osjećam, jer si princeza tatina. A danima i noćima ne spavam i ne dišem, malo mi treba da poludim, veruj ne mogu više. Šta će mi ljubav nosije, kad donosi samo nebolje? Pusti da ode, molim te, bit će bolje za oboje. Šta će mi ljubav nosije, kad donosi samo nebolje? Šta će mi ljubav kad voli me, svaki put kad kažem volim te? Šta bi želela i nisi sigurna u to šta nećeš, a dobro znam da me ne voliš, kad bude kasno shvatit ćeš. Da danima i noćima ne spavam i ne dišem, malo mi treba da poludim, veruj ne mogu više. Šta će mi ljubav nosije, kad donosi samo nebolje? Pusti da ode, molim te, bit će bolje za oboje. Šta će mi ljubav nosije, kad donosi samo nebolje? Šta će mi ljubav kad voli me, svaki put kad kažem volim te? Samo mi nasmeješ i zaustavi se vreme, okreneš svet naopako i iznova sve krene. Šta će mi život bez ljubavi, bez nje si ko cvet u pustinji? Priđi mi bliže, molim te, i reći ću ti volim te. Šta će mi život bez ljubavi, bez nje si ko cvet u pustinji? Priđi mi bliže, molim te, i reći ću ti volim te.